Znaš li ko peva ovu pesmu? Snežana Đuršić. Pokazao mi tu puno znanja. Dobro, pa ja sam te pitao, im da vidim dok le sežu tvoje... Da pitaš od rock malo. Hard rock, ona se bava. Ovoga... Znaš ima ga Burduša? Gitarista. Hojde. On je rock. Tepa Siki Armonike. Pica voli ove slučaje. Ovo je put ide Ico za... Tu ima levo, još jedan kilometar, levo se skreće gore u brdo. I tu je Zeleskova. Evo, vi gledajte i Pica Mbole. Ko je ovo to? Gledaj kako je to lepo. Da ćeš da vidiš. Ekskluziv shop. Daj. Glave ti šta. Od dole se... Ne, ne. Ostavi dok se li se ne treba. Snimanje, snimanje ne ide. Šta, gleda sam te. A šta je priroda lepa. Samo čeka da se pokanim u dušicu. Pa, te ima tu bazen. E, tamo su labodovi. Tu su ribe, tu su pastrmke isto. Tu su pastrmke. Hvala. Nezgoda si to kratko tjede. Druže, pitam. Tako je. Boži raj. Ja, gledaj što je lepo ima. Aha. Ajde, preko mostić, prelazi. Okreni se, maši mi. Evo ih labudovi, ja pa labudovi. Dođi vamo da vidiš labudovi. Gde je labudovi? Evo ih. Sad će dođi oni da se banjam, kad vidiš publiku. Gledaj što su lepe. A ima neke šatke, neke guske. Imaš jedne divlje šatke. Aj, regula ve šatkama. Ivo. A? Gledaj kude stoji. A, gledaj Iva. Evo je. Gledaj što je lepa. Vidiš li ovdje na drvo ovo uspravno? Da. A pogledaj onog carskog fauna.
ovaj fazan. Kada je približimo. Tata, znaš, ovo nije pravo. To je samo na... Pravo je. Lega što lepa on će. Ćao. Neće sad otvori... Papa neće, kad se iznervira ili kad vidi ono i njegovu ženu, ženicu, on tad otvara. Ćao. Desi. Ante, kupu vodu. No, ovo je lep. To se zove pauniva. A ova divlja patka se ne pomera.